Pozdrav svima, ljudi, vašo moje novi video, sa vama je Miljan Bobić i danas ćemo igrati Minecraft. Pre 2 sekunde sam snimio, ako vidim vodu rip, a danas ćemo snimati, vidit ćete šta. Evo, ako vidim životinju rip. Pa ćemo ovo staviti na operator. Infinity Connect. I idemo mi u kreći oprost. Vidimo se. Evo ljudi. Evo ga. To je to. To je to. Pa. Samo da ne vidimo život. Ko je ono tamo život? Ja mislim da ne. I nastani. I samo ima da vam ukorijem. Možda, ne znam što da ne vidimo život. Da, već je u Minecraft. Idemo mi da nakon